A, neka bomba, ovo ono, Munje Gromovi, halo, halo, halo. Trte, mrte, halo. Halo, Pope. Halo, ko je? Đoša ovde z Galenike. E, zdravo, Đošo. Tikaš pica ovde. Reci mi, jer znaš šta, profesor ko u školi kaže čak Norisu kad zakasni na čas. Izvinite što smo malo požurili. Ne, izvinite što smo došli ranije. Čekaj, bebate. Da, u pravu si totalno. Pa dobro. Jesi dobro, dobro. A dobro. Jesi dobro, brate? Eto, ništa. Dobro sam, Edo. Nisi dobro, brate, ali dobro. Ma cool sam. Okej, okay. Ako zdrav čovjek ima hiljadu želja. Čekaj, kako? Ako zdrav čovjek ima hiljadu želja, bolestan samo jednu, koja je to želja? Da njegova bolest pređe na nekog drugog. Ne, brate, ne. Ne znam onda. Ništa, ne bi ti više zadržao. Vidimo se, čao. Ćao, brate. Kako se čovjek jesu na slatko. 0-11, 3-0.